O, motherfuckeri! Dugo me nije bilo, vidi, pismo sam se malo koša tu, ono. Jeste motherfuckeri! Evo ovako, danas snimam izazov jedan. Dugo me nije bilo, kao što svi znate. Ja sam u Austriji, kod svog rođaka Jasmina Islanovića, kasnije ćete njega upoznati. Napisao sam status isto na Facebooku da snimim klip. Brian piše, ajde snimi više tamo, ovo sam već 10 dana. Evo ovako, odlučio sam da snimim i napisao sam status, ajde, napišite sad da snimim. I on, Armin mi jedan preporučio, kao jednu mandarinu, limun, 2 kivija jaje, onda kašku soli, i da zalijem to sve sokom i onda na gilu povučem, zapalam cigaru i to je to. Ja sam spreman ako ste i vi da počnem, sad ću malo prvo povučem na gili. Dobra je, ona je ko bog. Dakle da počnem. Ćemo prvo limun, jel ćemo kiwi, ja? Evo, ćemo od kivija krenuti, evo. Evo vidite, ne rekli da je kiwi, Ne, ima više prosipanja, drugi. Dobro. Limun. Evo da ne rekni da nije. Limun. Malo suza ide, ali ne toliko ne. Dobar. Oj, gori. Malo. Malo. Nema. Jaje, evo jaje, vidite, ljuska jaje. Jel jaje? Evo vidite, rekli ljuska je tu pukla. Evo jaje, sad se zaljeva. Jaj! Malo mi ostalo zvuka, ne. Mandarina, joj, ko će nju sad guliti, mandarina, ma ide sam. Malo popa. Smusko, možete zagovarati. Odem jajko. Gleda posipanja. S ljuskom, da znate. Ovako. Da, posipanja. Eto. Ljuska je ostala. Soka. Evo. Kaška soli. Pa ne rekli da nije. Kaška. Eto, Ja mislim da sam ispunio sve što ste tražili. Da zapalim sad sama jednu. Malo me, da znate kako je, Ovdje je sad nakon. Zaboravio sam vam predstaviti, ja sam ispunio izazov, jesam. Pa da vam predstavim, vodi ja tako vam. Ovako, hajde čedo. Ovo je moj rođak Jasmin Islamović, kod njega sam došao u Austriju, možete ga dodati na Facebooku, Jasmin Islamović, kucati možete naći kod mene u prijateljima, kod njega sam malo došao na raspust, tam vam, se malo koštiram i kako vidite,
košam je tu, sat, sve, iPhone, ovo, ono, znaš kako, jel, tako rođa? Malo reći šta ljudima. Jesam budala, nisam. Kažem, nisam normalan. Eto, rada, toliko o mene. Vi meni uživajte, to bit će još luđih klipova, pišite mi tam teme. Ovo sam sam na brzaka, vidiš, malo nas skoro. To, dođite na brzaka. Pozdravim brata svog Emija, Švabu, Alena Đurća, jebem po pakšu, Benjamina Mehmedovića i tako to dalje. Eto, Medinu Hadić, onu s dlakama. Eto, Raja, čujemo se, još ti koga pozdravite? Pozdravljam sve. Sve vas pozdravlja, eto vidimo se u sljedećem klipu koliko sam snimao u 5 minuta i 41, 2, 3 sekunde. Ljubim vas vaš Amos, no bilja, neka lijep, pitke se bare,